ja sam Anđela. A ja sam Gina. I dobrodošli u naš novi video. Ja i Angelina upravo krećemo u prodavnicu zato što ćemo kupiti... Šta? Bebu. A ovo je? Bebu? Uroš. Danas će Gina i naš kum Uroš glumiti mamu i tatu bebi. Ja moram. Jel hoćeš? Može. Ajde onda, baci pet. Gina, pet. Znači ovako, vi lajkujte ovaj video, komentarišite i pratite na naš kanal, a mi idemo u prodavnicu da kupimo bebu, jer će oni danas biti mama i tata. Bravo. Ne. Pravu bebu. Igračku. Pravu bebu. Pravu bebu ćemo da kupimo. Bebu. Ne, bebu, igračku. Ne, pravu bebu. Pravu bebu. Ne. Igračku. Ne verujete da možemo da kupimo pravu bebu? Ne. Uroš, koliko imaš godina? 12. Koliko imaš godina? 8. Idemo. Šalim se. Krećemo. Mora da uđe Gina. Čekaj, pa mora da izađemo valjda prvo. Opa, imaš kameru. Imam. I ovdje je kamera. Sigurno da možeš tu da staviš? Šta? Sigurno da možeš tu da staviš? Sigurno. Aj. Malo će da pada, ali nema veze, mora da ju kupimo ovaj. Da nam uđe samo Gina. Ti puriš cigare? Ne. A ti? Pa ne znam ja. Nemam šans, nikad. Gina, ne vidim te. Znam. Si zatvorila kapiju? Da. Odlično! Imam tvoj telefon. E, super. Ja bih i zaboravila telefon. Jo, što mi je poznat ovaj? Pa možda ga znaš. On trenira samo koša. Eto. Znači, ljudi moji, ste razumeli, mi idemo da kupimo bebu, onda ste vi, bebi, mama i tata, mora da je nahranimo, mora da je čuvamo, mora da je prošetamo, da je stavimo da spava i tako dalje. E, pa vola, ne znam je dobro. Šta će da naučiš? Ko više treba da radi, mama ili tata? Mama. Što me ja tiče, ja ne moram ništa. Zašto ti ne moraš ništa? Neka Gina da radi to. Zašto samo Gina, a ti? Ne znam. Kakav si ti to tata? Ima još vremena. Ja ću dobro odnosno. Ne, aj sad iskreno, pošto ste vi kumovi. Mi se sad šalimo, to je samo za video. Da ti kume imaš devojku? Ne znam. Kako ne znaš? Nećeš da pristaš? A ti, Gina? Nemam ni ja. Nemaš ni ti? Znači, slobodni ste. Znači, ljudi, oni su slobodni. Gina i ja smo obuve iste... papuče. Ajde, hoćeš da probam? Pazite kola, ajde prelazi. Hoćeš, našao sam ga na drvetu. Ne, Uroš, da se otrujem. Ne može probaš sve što naći. Izgleda neki mali paradajz. To je šipak. Ozbiljno ti gaš. Može. Ajmo stekati. Izgleda sam proterala odavde. Ajde, kaži, molim te. Uki, sačekaj. Ispričaj u kameru šta se desilo. Pogledali smo neke stvari ovdje izbačeni. On je izbačen iz ove predavnice. Tri puta. Tri puta i ne smije. Sad čekaj, sa mnom ćeš da uđeš. Evo, Gina, on je proteran odavde. Gore. Samo se vi penjite. Sad ćete, koju ćete bebu, mušku ili žensku? Birajte. Muška ili ženska beba? Ne. Gina, muška ili ženska? Ne. Jao. Šta kažeš? Ono bolje ovo mjesto bebe. Ajde, beba. Ovog puta beba. Ne, bolje ovog malog stvara. Ne, pištolj je tamo. Pištolj, ti bi pištolj. Da. Ajde, moramo da kupimo bebu i sve za bebu. Ne. Evo su bebe. Ne. Morate da izaberete sad jednu. Ne. Koju ćeš, Gina? Može da prebacimo drugu temu. Ja ću da izaberem onda. Dobit trebaš 1000 dinara za ovu glupost. 1000 dinara, gleda stvarno koliko stvarno. Promeni temu, ajde. Ništa, znatiš tako, kupit ćemo ovu malom bebu. Anđel, stvarno nije normalno, Anđel. Ajde, počni iz početka videa. Još pala glava. Počni iz početka videa i kaži.
Oni me ovde mole da mi promenimo temu ovog videa, pošto je njih sramota da budu mama i tata bebi i nećemo da bacamo par hiljadu i po dinara za jednu bebu. To tako kaže Uroš. Kaže Uroš, imam 13 godina, zašto da kupim bebu? Lopta ima jaja. I onda je on smislio šta, Uki? Šta si smislio? Ti si rekao da može ovo! Tako da, jo, pa vi niste normalni. Tako da će Uki i Gina raditi izazove. Doraš, ja pa pazi. Gina, dođi vamo. Sad ću ja, ovako, svako će da ima po 3 izazove. Znači, 3 izazova Gina, 3 izazova Uroš. Jel može? Vidjet ćemo ko će pobediti. Nešto teško. Pa nešto teško, da. Ja ću da vam smislim, jel može? Ajde. Ili jedan drugom da zadajete. Šta ćete? Ja da vam smislim, a? Ajde. Zimi, zami, zum, ko kreće prvi? Ajde. Zimi. Ajde. Zimi, zami, zum. Ma, ajde, igrajte. Pa ko pobedi, kreće prvi. Zimi, zami, zum. Ti. Ajde ti. Uroše, tvoj izazov je da uzmeš onaj traktor tamo i da ga provozaš cijelu ovu ovde. Ka tamo da odeš. Ali mogu da sednem ovu kameru? Pa probaj. To ti je izazov. Sad će da nas izbaci. Ja, možda skreneš. Pa dobro je. Sad se vrati. A? Dobro je? Dobro ide ovo. Bac pet. Ajde. Nema već sam bio ovdje. Pazi, gdje sad? Ne znam, znam. Zakači ti. A da li me leće? A ovdje, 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 čini ovako, ovako, čekaj. Aaaa! Ajde. Dalje. Ne radi, ja? Ne radi, htjeli smo da pištimo sa onima, ali ne radi. To je za tvrte. Dođi vam, ovamo, ovamo, ovamo. Gina, Gina, tvoj red, tvoj red, tvoj red. Tvoj zadatak je da uzmeš jedan katanac i da ga vežeš oko lampe. Gdje? Ajde, uzmi katanac. Gdje to? Šta to? Duže, pomozi mi. A kidaj mi, ja ću reći. Pa ne može to? E, znam, imam ideje. A? Uroš je pomaž. A ne može, to je drugi ključ. Da li može da otvore? Ne može. Treba isti da otvore. Znači, nema trećina. Ne može. Legneš kao baby u krevet. Da izabereš jedan. Ajde. To je mnogo mali, onaj veći Uroš. Gde je onaj veći? Ne, tamo, tamo, ona je roz. Ona je ljubičasta. Ona je taj. Ta ljubičasta, ljubičasta. Da! Aj, sad. Gina, ne, tako. Skupi se, kukuče. Uroš, pokaži, uzmi i ti, onaj drugi. Ne, daj, biži. Dobre, dobre. Bac bet. Mislim da se ne zna da li su gori oni ili ja. Znači, ako imam 23 godine i oni koji su mnogo mlađi i rade ove izazove. Nemojte ovo ponavljati kod kuće. Kažem da ovo ne smeju da rade, a ovo mi radimo samo zbog videa. Jel' tako? Ne. Tako. Imam jedan, imam jedan. Ajde. Da uzme, čekaj, dođi, imam jedan, imam jedan. Kaže. Dođi, dođi. Treba da vidi to. Ostavi to. Da uzme jedan avion i da... Da. U kao si, može. Čekaj, ja ću polako, ne bi se pogledam. Da, baci s ovo. Slušaj, ali da ga baciš, gledaj, da ga baciš samo da preleti s druge strane. O? Ima da nas izbaci. A da mu udara neku kameru, da se jedemo tamo. Aj tam. I let, i sad nazad. Nazad sad. Gina, uhvati. Pa da, idi s druge strane.
zaglavio se. Čina, šta ćemo sad? Beži. Nema. Sad treba da se maskirate i da uplašite nekog, ali da stavite ove ružne maske, može? Ne. Što? Ne. Ružna maska, ne lepa, ružna. Ovaj i ovaj. Ajde, otvorim onda ovo. Ne, ove koje su otvorene, nećemo da otvorimo. E, to, i da uplašiš nekog. I ti isto, stavi ti jedno, ti stavi ovo. Ne, možete, znaš. Ajde, vidi, možeš ti to. Ti si ovdje izgleda. Neći, imaš masku. Ono, ajde. Ajde. Stavi masku, stavi masku. Hvala. Jo, hvala ti, predivno je. Hvala, čao. Koga si ti uplašio? Mi igramo izazove. Pa to je neki drugi izazov, šta da plašim ljude po Jumartu. Escape. Ja ću. Ne, a? Da, dobri su. Idemo. Da si je živim. Da, će da padneš. Izbati će, što je to? Kako razmišljaš da izbati će? Ne da padneš. Slika 200 dinara. Ćao. Zina, da li želiš da ti kupim moje papuče? Oni će se raspadnu poslije... Jesu ružne? Jesu lijepe? Ne. Ne žove. O, vidi kako su ovo. I ti ti se zvidi. Ajde, uzmem za bebu. Kako ovo mekano. E, znaš šta, uki imam jedan izazov. Nemoj da spavate tu. Da, hoće. Da uzmete ove dvije stoličice, da ih otvorite ovdje i da legnete na njih. Može. Da legne na stolicu. Ajde, ajde. Da, kao na krevet da napravite od stolice. Ajde, brže. Znao su male. Pa nema veze. Znači, na jednom delu glava, na jednom delu... na jednom delu... Pazi, će se povrediš. Kamera, gleda taš pas. Ja, ustaj. Kako se te sklopim? Ja ide sklopim, ja ostavljam ovako. Tako ostavim, a niste legli? Vrati. Ja. Dobro, može to. Super. Bravo. Joj, idu, dođi tamo. Ajde, ti za mene izuze. Ajde. O, da, sad se sve sve... Kaž. Da. Čekaj, da kada imaš izazov da kupim. Moraš, ne. Evo, Gina mi zadala izazov da je... Ovo je iskrivljeno. Aj, ti ga pomoješ više. Ne radi kako treba. Aj, sad ću ja to da probam. Snimaj me. Okej, ja ću. Ja ću. Evo, Bože. Aj, našto kre neki alarm. Prevno, veš napolje sam. Aj ti, Gina, sad. Sad ti. Probaj. Aj. Da ja da probam. Ne, ja ću da spijem. Ček. Drži to. Anđela, ne znam pa kada kažeš to da piše. Ček. Ne, niko sam da pita. Aj, ja možem. Ne može ovdje. Sada će ga vratimo. Ajde, idemo. Ajmo, borba. Imate pravo na jedan način, na dva. O, ne. Gina pobedila, idemo. Bravo, žena. Jesi živ, Gina? Gina, oživi ga. Veš, znači, kod isa. Ustavi. Evo.
malo odlazimo, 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 neko... Mislim da je ovaj alarm za nas. Pazi. Ne može. Gle, oči će da izvadite, pazi. Šta je to? Nove perte. Vrati to na mesto. Ajde. Hoćeš ti kupim jedne gaće? Zina, koji ćeš brus? Šta žmuriš? Šta žmuriš? Šta ti rekla? Žmuri. Ne smije da pogleda. Ajde. Molim te. Zadatak je da Zina uđe unutra, ti da je voziš. Nemoj da padne, Zina, malo. Pazi da ne padne. Ne, drži se. Ne. Izbrugaj se da vidiš. Ajde ti ovdje. Poglomit ću, mislim. A da, stvarno, ti si težak. Ne. Ne, izlazi. Već puca ovo. Imam neki izazov. Ajde te spakujem u kofer, Zina. Ne. Daj. Roze, a ne mogu da uči. Roze. Samo ona sam uzim. Probaj. Pa što ovo ovdje sluši? Da budeš veći, nije tu, on isto lepi. Ovo nije kafe, šta je? Tu je to? Da. A to? Ajde, izuj se. Neka uđe spica. Briže. Kupite. Ajde. Ne može. Šta ste uradili? Ajde, namesti to. Sve je snimljeno. Ajde. Svako je dobio šta je hteo i onaj ko nije hteo ništa, nije ništa ni dobio. A Gina je dobila neke sličice. Kupili smo ring light zato što nam je potreban. Imamo 3 u Francuskoj, ali ovdje nemamo ni jedan, tako da Uki to nosi. Idemo kući. Ništa ljudi, nadam se da vam je ovaj video bio interesantan, ovo sa bebom ćemo raditi neki drugi dan, a vi obavezno lajkujte ovaj video, komentarišite i prijavite se na naš kanal. Ćao! Ćao!